koje smo reči prošli put napisali, sada imamo nove reči za ovaj čas Dea Bleistift. Dea Bleistift bi bila olovka. Znači muškog roda, Dea Bleistift, olovka. Druga, Die Brille. Die Brille bi bile naočare. Zatim, Das Buch. Das Buch, knjiga. Das Buch je knjiga. Die Flasche, ženski rod. Die Flasche, flaša. Dobro. Die Flasche ćemo staviti crvenom i Die Brille, crvena boja. Dea Bleistift nek ostane plava i Das Buch nek bude zelena. Tako da ubacimo malo boje. Dalje Das Feuerzeug, upaljač. Das Feuerzeug, upaljač. Znači srednji rod. Evo ga. Das Buch, knjiga, i Feuerzeug su srednji rod. Zatim Der Fotoapparat. Der Fotoapparat. Fotoapparat. To je muškog roda. Der Fotoapparat piše se u nemačkom mjestu sa dva slova P. Zatim, sljedeća reč. Die Kette, lančić. Die Kette bi bio lanac ili lančić. I naravno, pošto je di, bit će ženski rod. Idemo dalje. Sljedeća reč. Der Kugelschreiber. Der Kugel. Schreiber. Schreiber. Der Kugelschreiber, to bi bila hemijska olovka. Olovka. Dobro. Muškog je roda Dea Schreiber, vidimo i po ovom nastavku ER. Ovo je tipični nastavak za muški rod, znači ER. Dobro. Schlüssel, Der Schlüssel, ključ. Ključ, muški rod. I Die Tasche. To je za danas, znači još ova reč, Die Tasche. T-A-S-C-H-E. Tašna. Ok, Die znači ženskog roda. Ok, danas sam razmišljao da vam pokažem malo neke fore za izgovor, za pravila, za čitanje, za pisanje, kako da napišete neke reči, na što da obratite pažnju. Naprimjer, ako piše reč kome ili zole, ili ako imate mase, ili ako imate terase. A dole ćemo napisati neke koje nemaju dupli ovaj suglasnik. Znači ovdje imamo mm, ovdje imamo ll, ovdje imamo ss i ovdje također. I njih izgovaramo brže. Znači kommen, sollen,
Masse. Terrasse. A sada ćemo da vidimo neke riječi koje imaju po jedan samoglasnik, a ne dva. Naprimjer, samo sekund. Evo ovdje nek bude mas. Mase. Mase, neke mere, znači to su mase. I nek bude ovdje imamo kam. Također, znači češalj. Kam. M izgovara se brzo. Obratite pažnju gdje god imate dva samoglasnika, gdje god imate dva suglasnika, pardon, izgovarate brže. Komen, zolen, mase, terase, kam. Kam je češalj. Češalj, to je kam. Komen, doći. Doći, zolen, trebati. Mase je masa, to znate, terase je terasa i tako. Kam, također brzo. A evo, pored toga ćemo napisati kam od glagola komen preteritum, znači drugu kolonu. Ich kam, ja dođo. Ich kam, ja dođo. Prebacit ćemo to dole u sljedeći red. Evo ga ovdje. Ich kam, ja dođoh. E, znači kada imamo jedno slovo, jedan suglasnik posle ovog samoglasnika a, znači riječ izgovaramo duže. Ich kam, ja dođoh. A ovdje da kam, kam mora da se izgovori brže zbog ova dva. I gdje god imate tako, dosta je slučajeva u nemačkom jeziku, možemo ih navesti, evo na primjer, recimo volen, pa možemo reći esen, pa možemo reći fresen, pa lasen, pa ne znam nija, kipen i tako dalje. Znači, dosta se puta pojavljuje ovo pp, ll, ss i tako dalje. MM. Na primjer, također glagol können. Izgovaramo ga brže können. Können. Jer ima dva slova. Ovdje kippen. Kippen. Zbog pp. Ovdje lassen. Fressen. Essen. Želim da vam ovo pravilo malo približim, da ga zapamtite, jer će vam poslije biti lakše pri pisanju. Kada budete pisali neki tekst, evo na primjer, ich habe gestern in der Schule gegessen. Već se čulo ovo gegessen. Čim čujete brzo gegessen, odmah znate s je tu. Ja sam juče u školi jeo. To bi bio prevod. Ja sam juče u školi jeo. Gegessen, prošlo vrijeme od s. I vidimo tu je dupli s. Kao i ovdje, fressen, lassen, essen, wollen, sollen, kippen, können i tako dalje. Dobro. E, sad da vidimo. Naprimjer, riječ brille. Također, brille. L, l, e. Kette. Također smo učili kette. Znači, kette. T, t, e. Nećete izgovarati kete. Kete bi bilo ovako. Kete. Onda bi moralo ovo e da se razvuče, pošto je ovdje samo jedna t. Kete. Ovako je kete. Dobro. Toliko o ovom čitanju. Eto, čisto da obratite pažnju. Gdje vam je 2 t, 2 p, 2 m, 2 n. To ide brže. Sad ćemo neke obične rečenice da ispišemo. Das ist eine Uhr. To je jedan časovnik. Znači, to je jedan časovnik. Das ist eine Uhr.
Reč ua, časovnik, je ženskog roda i zato ovdje imamo ajne. Stavit ćemo ovdje ovaj crveni nastavak. Ajne, di ua. Znači di ua. Da vidimo za neku drugu reč drugog roda. Recimo, das ist ein Schirm. Das ist ein Schirm. To je jedan kišobran. Kišobran. E. I to bi bio der Schirm, muškog roda. Der Schirm. Znači, kišobran je muškog roda i kod njega ne stavljamo ajne, kao ovdje kod ženskog, nego ein. On nema ovdje nastavak, ajne. Nego das ist ein Schirm, jedan kišobran. Dobro. Da vidimo dalje. Das ist ein Streichholz. Jedna ova šibica. Das ist ein Streichholz. Streich, prvo to ide. Streich, pa ide holz. Holz je drvce neko, a streich znači ona šibica koju palimo onako. Streichen. Okresati one o nešto. To je streich. Streichholz. Samo sekund, nešto se ovdje poremetilo. Aha, evo ga. Streichholz. E, znači to bi bilo Streichholz je das srednjeg roda. I također ima ovdje ein, kao i muški. A ženski ima e. Samo kod ženskog ein ne. I to bi bio prevod, to je jedna drvce, jedna šipica. Dobro. Drvce, to je jedno drvce. Ok, dobro. Ako bi sada rekli za ovaj jedan sat, das ist eine Uhr, to je jedan časovnik. Ako bi htjeli da kažemo, to je jedan sat, on je plav. Bilo bi sie ist blau. Zbog čega bi bilo sie ist blau? Ona je plava. Zbog ovog ovdje, eine Uhr, die Uhr, ženskog roda. Znači, to je jedan sat, odnosno jedan sat, e, ovaj ženski rod. I zbog toga će biti zamjenica sie ist blau, ona je plava. Znači, nas ne zanima što je sat u našem jeziku, taj sat, muški rod. Pa da stavimo er, na primjer, er ist blau, to ne može. Nego mi se pitamo šta je na nemačkom jeziku, sie ist blau. Dobro. Podijelite video kad se završi, ne znam, lajkujte, pozovite nekoga, tagujte prijatelje, besplatan je kurs, idemo do nekih viših nivoa, do C1, zajedno, zajedničkim snagama i slobodno pozovite ljude eto, za koje znate da se zanimaju za nemački jezik i da im treba pomoć, pozovite ih da nam se pridruže. Hvala svima koji me podržavaju, koji dele moje videe, koji komentarišu na YouTube-u. Hvala svima na podršci. Da nastavim ja dalje, da mnogo ne pričam o tome. Dobro, sie ist blau. E sad, šta ćemo reći ovdje za... To je jedan čas... das ist ein Schirm, to je jedan kišobran. On je bio der Schirm. Kako ćemo mi sad staviti da je taj kišobran, recimo... rot, da je crve. Das ist ein Schirm, sljedeći red. Biće er ist rot. Znači, on je crven. Tu se gleda ovo der Schirm. I zato ide er, zamjenica. On je za njega. I zatim imamo dole das Streichholz, srednji rod. Tu ćemo staviti es ist, recimo, gelb. Eto da je žuto drvce, žuta šipica.
Znači, der Schirm, er ist rot, das Streichholz, es ist gelb. I ovamo imamo zi ist zbog di, di ua. Tako da obratite pažnju na kojem, u kojem su rodu riječi prije nego što napravite tu zamjenicu. Ok. Da naučimo neke materijale, tipa drvo, metal, rosfraj i tako dalje. Kaže, hvala je malo reći, zanima me si li kada mjerio IQ. Jesam mjerio IQ, ali neću ga otkrivati ovdje. Dobro, samo sekund da vidim ja. Aha, Holz, das Holz, das Papier. Znači, Holz, drvo, papija. Papija, papir. E sad, samo sekund, das Holz je drvo, das papija, evo, das papija, papir. Znači srednji rod. Zatim imamo das metal. Metal, znači imamo dva slova, metal, zato ide brži izgovor. A ne kao kod nas, das metal. Metal, pa se a razvuče, nego metal. Das metal. Zatim plastik, di plastik. Ženskog roda plastika. Ajde, prevedemo i ovo kad sam već plastiku preveo metal. Znači vidi se šta je, ali ajde, nema veze. Ljudi mi pišu komentare, prevodi svaku reč, tako da... Kunststoff i glas. Das glas bi bilo staklo. Staklo, znači sve su to neki materijali. Holz, drvo. Das papija. Ajde da vidimo šta nam je das. Koja nam je bila boja zelena. Das Holz zelena. Das metal također. Zelena. Das glas. Evo tu su, dosta su materijali srednjeg roda. Di plastik crvena. Idemo dalje da vidimo šta još imamo. Kunststoff, papija, holz, metal, glas, to plastik, dobro. Da, kunststoff bi bio kunststoff, kako se to zove, kunst, umetni materijal. Također neka kao plastika nešto, znači nije. Ok. Dobro. Da naučimo malo boje. Boja, ajde nek bude prva rot. Rot, pa će da bude druga gel. Žuta. Znači crvena, pa idemo na žutu. Samo da vidim sekund. Žuta, valjda, to je to, žuta jeste. Plava, blau. Sad ćemo da promijenimo plavu. Blau, rot, znači crvena, žuta, blau, plava. Kako se zove? Grün, zelena. Grün, zelena. Rot, gelb, blau, grün. Weiss, bela. Schwarz je crna, ajde ne bude schwarz. Sad ćemo da je prebacimo u crnu. Schwarz je crna. Sljedeći red. Oranž. Naranđasta. Gdje mi je... Čekaj. Gdje mi je naranđasta? Ne.
crvena. Oranž, evo tu ne bude oranž. Vajs je bela, to ćemo da prevedemo. Vajs, bela. Jer ne mogu da stavim u belu boju, neće ništa se primijeti na pozadni. Dobro, to je bela. Švarc crna, grun zelena, blau plava, gelb žuta, rot crvena, oranž, naranđasta, brown. Brown je smeđa. Ne da nađemo negdje smeđu ovdje. Smeđa. Valjda je ovo, jes. Ok, siva se kaže, siva je grau. Grau. Hajde prebacimo sljedeći red, siva grau. Možda mogu da nađem ovdje sivu u četu. Siva, evo je. Se vidi, jeste. Siva je grau. Roza je pink. Ovaj. Roza, pink. Sad ćemo probati naći pink. Pink televizija. Valjda je to, evo je. Lila je lila. I to je to. Root, svastika. Eto, ako sam neku zaboravio, nema veze. Ovaj dopunit ćete me vi. Švarc, crna, vajs, bijela, gelb, oranž, root. I tako dalje. Ok. E, da vidimo šta imamo sad. Kako bi rekli... Viš pet ist es. Koliko je sati? Da naučimo i to. Koliko je sati? Es ist... Drei Uhr, to bi se ovako pisalo, gdje su mi dvije tačke, ne znam, drei Uhr, 15, i onda ovako. Znači, izgovara se, es ist drei, prvo kažete drei, pa onda kažete Uhr, pa tek onda kažete 15. Samo da promijenimo u boju, u plavu, e. Ovako. Wie spät ist es? Koliko je sati? Es ist drei. Prvo kažete drei Uhr 15. Zatim es ist na primjer 7 Uhr 30. Znači, es ist 7:30. Es ist 21:55, na primjer. 45. Ua, to bi se reklo. Es ist 21. Ua, 45. 21:45. Znači, ne 21. 45 Uhr, nego 21 Uhr 45. Možete reći halb. Halb je pola. Na primjer, halb 9. 9 bi bilo pola 9. Možete reći viertel vor. Viertel, četvrtina, vor. 15 do. Znači, viertel vor 9 bi bilo 15 do 9. Viertel vor 9, to bi bilo 15 do 9. Dobro. 15 do 9,
Wie spät ist es? Halb neun, halb zehn, halb elf, pola, viertel vor, viertel nach. Viertel nach bi bilo 9 i 15, znači posle. Viertel nach. Recimo ako je 9 i 15, onda možemo reći viertel nach 9. Evo ga, viertel nach 9. Znači nach je kad je ovo 15 posle, a viertel vor kad je 15 do. I onda imate halb, sam vam već rekao pola. Cijelo je već, znači znate, es ist 15 Uhr. Es ist 15 Uhr. 15 Uhr. 15 sati. I tako dalje. Ovaj, halb 8, pola 8. Wie viel Uhr ist es? Može i tako. Može. Wie viel Uhr ist es? Može wie spät ist es? Wie viel Uhr ist es? I tako. Znači još jednom da ponovimo. I viel Uhr ist es? Ili wie spät? Spät ist es? Welche Uhrzeit? Odnosno Uhrzeit. Welche Uhrzeit? Haben wir gerade ili gerade, upravo. Koje vrijeme imamo upravo, odnosno koliko sati, koliko sati imamo upravo. Znači, wie viel Uhr ist es, wie spät ist es, welche Uhrzeit haben wir gerade. Tako da, eto, to su neki, da vidimo šta još možemo korisno naučiti. Dobro, evo još nekih novih riječi, sad ćemo da ih ispišemo, vokabular nam je bitan. Znači, prva reč bi bila der Laptop. Der Laptop, Laptop. On je muškog roda. Druga reč ima e-mail. Die e-mail. Znači ženski rod. Die e-mail, ženskog roda. Dalje. Das Handy, telefon, odnosno mobilni. Evo ga, njega će stavimo u zelenu. Der Laptop, die E-mail, der Laptop, die E-mail, das Handy. Das Handy. E sad imamo die SMS. Znači, to je skraćenica, ovo je crvena boja, DSMS, od engleske reči short message service. Znači SMS, evo je ovdje S, MS, short message service, SMS. E, i to je naša ona tekstualna poruka. Dobro. Ona je ženskog roda, kao i e-mail. E-mail i SMS ženskog. Zatim, šta imamo? Imamo die Briefmarke. Die Briefmarke. Poštanska markica. Markica. Markica po markica, dve markice. Dobro. Znači, evo još jednom da podsjetim. Pozovite prijatelje, tagujte, podijelite, komentarišite, eto, pomozite malo u znak podrške.
besplatno je, nek se pridruži kome treba jezik i to je to. I da ne zaboravim, svi koji se nisu pretplatili na kanal, ako i gledaju moje časove, znači uradite to, kliknite na subscribe, besplatno je i tako. Dobro, debrief marke, poštanska markica. Idemo sljedeći. Sljedeća reč, direhnung, račun. Direhnung, račun. Znači, direhnung, debrief marke, DSMS, D-email, dosta reči sa D, ženskim rodom. Dalje, das telefon. Das telefon. Telefon. Znači, nemojte izgovarati das telefon. Nego das telefon. Telefon. Telefon je srednjeg roda kao i das handy. Znači, zelena boja. To ne treba prevoditi. Pokušajte izgovarati tako malo po nemački. Telefon. Ok. Formula je das. Formula. Formular je također srednjeg roda. Das formula. Der Drucker. Štampač. Druka, štampač. Zatim die Maus, miš, je ženskog roda u nemačkom jeziku. Die Maus. Zapamtite to. Die Maus, miš. Znači, ako bi se reklo ti si moj mali miš, bilo bi du bist meine kleine Maus. Du bist meine kleine Maus. Moj mali miš. I ovdje imamo e i na pridjevu imamo e. Meine, prisvojna zamjenica, meine, moje, moj mali miš, moja mala miš. Dobro. Ako hoćete nekome reći da je vaš miš, onda du bist meine kleine Maus. Dalje. Dobro, der Computer. Piše se ovako po engleski, computer, computer. Zadržali su znači engleski način pisanja, Schreibweise, englische Schreibweise. Ok. Zatim imamo das Notizbuch, das Notizbuch. Buch. Bi bila beležnica, beležnica. Beležnica. I kalenda bi bio der kalendar. Kalender, kalendar, kalendar. Ovdje imamo das Notizbuch zelena boja. Der computer plava, der kalenda ostaje plava. Ok. I još imamo bildschirm. Der Bildschirm. Bildschirm. To bi bio ekran. Ili monitor. Dobro. To smo ispisali. E sad, još jedno važno pravilo. Ovdje imamo jednu složenicu iz dve riječi. Jedna je notic, a druga je buh. Uvijek u nemačkom jeziku ova zadnja reč nosi član. Znači, ako je ona das Buch u nominativu, Buch, bit će i ova notic Buch. Bez obzira šta je notic po rodu, po članu. Recimo, ako je die Nase nos, nos, i ako je das Spray, spray. I ako napravimo dole das Nasenspray,
to bi rekli ovaj složenicu, nazem, šprej. E sad, sad će zbog ovog das šprej da nosi i ova riječ, pošto je ovo šprej. Samo sekund da vam stavim u zelenu boju. Znači naze bi bio nos naze, pa je sad došlo jedno slovo N, nazen šprej, kad se pravi ova složenica. I znači mi zbog ove zadnje riječi u složenici imamo, ona nam uvijek određuje član, rod, das. Znači može ovo, ispred ovoga da bude još reči, ne znam, bla bla bla, jedna, dve, tri, četiri reči. Ako je zadnja spray, ovaj, znamo da je das spray u nominativu, mi stavimo jednostavno taj član. Također ovo što su napisali u četu, das pojacojk. Znači ako je reč, sad ćemo nastaviti zelenu boju, das cojk. Srednji grad. Biće nam i ove reči. Das, Flugzeug, Avion. I ova das, Feuerzeug, upaljač. I biće das, Spielzeug, Spielzeug, igračka. I tako dalje, tako dalje. Znači, Flugzeug, Avion, Feuerzeug, upaljač, Spielzeug, igračka. Sve što se završava na cojeg će biti das, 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 bez obzira. Znači, nekad mene učenici pitaju kako si ti mogao zapamtiti, ne znam, 10.000, 15.000 članova, kako si to, nisam ja zapamtio to, ja sam, jednostavno imaju ova pravila, ako se nešto zove cojeg, sve ostale reči na cojeg su mi das cojeg. Ako je šprej, das, uvijek će biti šprej, nazem šprej, ovaj šprej, onaj šprej, lak šprej. Šta god bude uz tu ovaj reč bilo, bit će das. Također, ako naučimo da su reči, na primjer, sa gang, muškog roda. Gang. Gang bi bio hod. Hod, dea gang. To ćemo sve da pišemo plavim slovima. E sad. Recimo, dea ausgang. Ausgang, izlaz, zatim der Eingang, ulaz, ulaz, zatim der Übergang, Übergang, prelaz, Ausgang, Eingang, Übergang, Durchgang, imamo i Durchgang, prolaz, Durchgang, prolaz, prelaz, ulaz, izlaz i tako dalje. Sve zbog ovog gang, eingang, übergang, durchgang, ausgang i tako dalje. I ovo samogang. Tako da pokušajte uvijek da se malo koncentrišete na ovo šta se završava, koja su slova, kojeg je roda. I tako kao ovo cojek, špil cojek, foja cojek, flug cojek. I tako dalje. Obratite pažnju na pravila koja sam naveo. Dobro. Uskoro se bližimo kraju ovog četvrtog časa. Sutra će biti postavljen video, mislim bit će večeras jedno vrijeme tu, ali ću sutra da ga re-uploadujem. Tako da, eto, kažem vam, podržite me, pišite komentare na YouTube-u pogotovo. To mnogo znači kanalu i eto, ostavite neki like, podrške. Samo da vidimo još neke stvari kako se gradi množina od nekih imenica. Recimo, der Stift, polovka. I množina bi bilo die Stifte.
Der Stift, die Stifte. Zatim, sljedeća reč, Schrank, die Schränke. Der Schrank, ormar. Der Schrank bi bio ormar. I bila bi die Schränke, množina. Schränke. Dalje, Rechnung, Rechnungen. Die Rechnung, račun. I bilo bi die Rechnungen, račun. Rechnungen, računi. Zatim imamo Sofa, Sofas. Das Sofa, die Sofas. I imamo der Kalender, die Kalender. Der Kalender. Kalender i die Kalender. Kalendari. E sad, šta je ovdje bitno? Bitno je da odvojit ćemo malo od ovoga, čisto da se ne zbunjujemo. Der Stift. I dodajemo ovdje jedno, na primjer, e, die Stifte. To je recimo jedno građenje množine sa slovom e. Drugo, der Schrank, die Schränke. Znači tu nam se desi ovaj umlaut. A umlaut znači to je drugi način da ovi ova samoglasnici a i e, ove kako imamo tri a sa dvije tačke, o sa dvije tačke i u sa dvije tačke da ovdje pređu u množini u ovakvu formu. E, treća nam je Rechnung, Rechnungen. Samo se doda en na prvobitnu riječ. Naprimjer, to je jedna, također jedna od građenja, jedan način građenja množine. Rechnungen, en. Samo sekund, evo ga. Znači, en. Onda ovdje imamo sofa, sofas. Kod nekih reči kao što je sofa, sofas ili auto, das auto, die autos, tu imamo samo slovo s. Znači slovo s dodajemo na neke. I imamo neke riječi koje se ne menjaju, samo promijeni ovo di. Umjesto dea kalenda, ostane kalenda. Ali imamo di kalenda. I zbog ovog di to su kalendari. Znači kalendari. To je ova riječ di kalenda. A ovaj dea kalenda je kalendar, samo jedan. Tako da obratite pažnju na građenje plurala, množine. I šta da vam kažem, eto. Još jedan čas je pri kraju, idemo opet sutra, utorak. Sljedeći čas sutra u 9:30. Nastavljamo. Svaki radnim danom, ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak, da što prije stignemo do nivoa. Tako da, eto, mislim da i vama ide u prilog. A eto, mene će obradovati ako me malo podržite i ostavite neki komentar, podijelite, pozovite nekoga i tako dalje. Ništa onda, bis morgen, do sutra. Alles, alles gute und eine ruhige Nacht. Evo to ću lijepo da vam ispišem ovdje. Bis morgen. Bis morgen. Bis morgen. Odnosno, bis morgen. To znači do sutra. Pišemo malim slovom. Jer to nije ono morgen, ono jutro. Nego morgen je sutra. Ich wünsche... Wünsche euch eine ruhige Nacht. Želim vam jednu mirnu noć. Pozdrav svima.